Dubravka. Evo, mi smo lepo ćaskile dok je Viktorija pevala. Trebalo je Dubravka da bude naš gost još u prošloj emisiji, međutim imali smo nekih telefonskih problema. Opet, da. Pa se nismo našle. Povod je bio koncert koji je bio održan, to je u stvari bio treći koncert po redu u crkvi Svetog Antuna na Crvenom krstu. Neverovatno kako Dubravka Zubovic uspeva da uvek bude u centru pažnje, kako uspeva da se nametne i kako uspeva da sebi napravi, pa u stvari ti imaš neki svoj sopstveni marketing. Ti si prva počela da se eksponiraš kao zvezda mislim da ne uvredim tvoje koleginice, jer naravno to ne zaslužuju, ali ti si nekako uvek bila malo pomerena, jedan mali korak napred. Što se tiče popularnosti, svi su znali sve o tvom privatnom životu. Ali dobro. Tvoja deca su bila najpopularnije trojke. Šta mu kad sam jedina trojke rodila? Da. Ne, ja sam se uvijek trudila da napravim ovu vrstu muzike bližu našoj javnosti. Mislim da to je potrebno, pogotovo što mi ipak nemamo veliku masovnost, nije toliko popularna, ipak i opera je ozbiljna muzika. I nekako kroz ličnost svoju čovjek nametne i ono što radi. Ja sam nekako uvijek nalazila kompromis, budući da je to volim, znači sa drugim vrstama muzike, drugim žanrovima, da uz ono što radim nekako plasiram to na popularniji način. Pored redovne operske sezone, bili su vrlo popularni tvoji recitali španske muzike, jel' tako? Pa da, ja to već nekoliko godina radim uz gitaru te programe. Eto, ove godine ću dole u Butu imati koncert, kao što je ovaj program uz orgulje, uz klavir i tako. Dosta raznolik repertoar imam. Znači, budvansko leto biće bogatije i za jedno lepo zadovoljstvo i za jedno druženje sa ovako jednom lepom i prijatnom ženom. Da sada ne delimo više komplimente. Da, morat ću ja opustiti. Playback je spreman, ja se nadam. Jeste. Pa izvolite, dragi gledalci, uživajte u lepoj pesmi, interpretaciji Dubravke Zubovic. Izvolite. Hvala.